Poznati reality učesnik pre neki dan izgubio majku za koju je bio veoma vezan i koja je rado o svom sinu govorila u medijima. Marko Miljković iznada da je izgubio majku Nedeljku koja je pre neki dan preminula u Brusu. Ona je često govorila o svom sinu dok se Miljkovićev otac retko oglašavao. Markov tata, Dobrivoje Miljković, samo je jednom prilikom komentarisao svog sina i njegovu tadašnju devojku Lunu. Marko voli Lunu sigurno. Video sam je na televiziji, a i sam je pričao. Ona bi kod njega živjela kao carica, ali ne sme da laže, vara i gleda u drugog. Ne ulazim u to da li je ona njega prevarila s tim dečkom, ali morala bi da ispoštuje Marka 1000%, rekao je tada. Što se tiče muško-ženskih odnosa, mora da ga poštuje, jer on sa te strane neće pogrešiti. Neće da bude s drugom, neće da je prevari i isto očekuje i od nje. To je za njega najteža greška sa ženske strane. Ima i on dosta devojaka, ali koja god je tako nešto uradila, on bi to odmah sutradan račistio. Možda mu svaka bude verna 1000%, najavio je on tada.